više ne može da se izdrži, ljudi, narode. Mora pod hitno da bude neki protest, ali nećemo šetnju. Ovaj put ima da stojimo u mesto i da im kažemo da ne može više tako. A to mesto mora da bude negde udarno mesto. Naprimer, RTS. Nestor! Ajde da se okupimo. Ajde se okupimo ispred RTS-a. I da im kažemo da ne može tako, da nas čuje Evropa. I okupismo se neki tamo koji se nadaju nečemu ispred RTS-a. Dođuše neki govornici, ispričaše neke priče, pročitaše neke tekstove, da to ne može tako. I da Evropa mora da nas čuje u ovom medijskom mraku. Možda imaju neki zahtev da se poštuje zakon, da ne sme više nijedan aktivista da se hapsi i to je to, ajmo ljudi kući. Razlaz gotovo, rečeno je, još jedan ventil je ispušten, nije bilo šetnje jer su šetnje provaljene i onda, eto. Ajmo, ljudi moji kući. Biće još nekog protesta. Verujem da neće biti šetnje. Sad će da krenu malo sa tim stajanjem na određenim mestima. I tako to radi služba, tako to radi te organizacije. Narod se skupljate tamo te ovamo. Pola sat se čuju neki kako čitaju nešto. I ajmo, ljudi moji kući. Niko ne pominje ni litijum, ni iskopavanja, što je najgore, ne pominjeni bušotine koje su mnogo gore nego rudnici, bar trenutno. Ajmo, ljudi moji, kući. Možda je neko mislio nešto. Šta si ti mislio? Pa ja sam hteo. Šta si ti hteo? Pa da priča neko. Ko je da priča? Pa nisi ti zadužen da ti misliš da pričaš. Priča onaj koji je zadužen, zna se ko. Zna se šta će da kaže, zna se koju će poruku preneti i koju će energiju preneti tom narodu. Da li onu uzlaznu ili onu što prigušuje one emocije. Ništa to nije slučajno, znate. E zato, 14. septembra, Milovan zove u Užice. Ne znam da li ima još nekoga, eto. E zato treba da odemo tamo da se prebrojimo. Možda će nas biti 50, 100. U redu? 100. Okej, znamo. To nije protest. To nije čak ni skupljanje da bi tog dana nešto promenili. Ili ne daj Bože da nešto krene, da nešto mi, ne. Tog dana idemo samo da se pogledamo u oči, da se vidimo, ne po nekim malim uličicama, kao tamo na Terazijama, gde niko nikog ne vidi. Ne. Tog dana idemo da se prebrojimo, ljudi. Bez čitanja nekih tekstova, bez nečega što nam rade konstantno godinama, a možda i desetinama godina unazad. Ne. Milovan zove, a mi, kojima je stalo do ove zemlje, idemo tamo da se prebrojimo. 14. septembra, ljudi. I nemoj neko da ima nekog izgovora. Da vam ja ne nabrojim svoje probleme i muke. Pa ću ipak otići. Pozdrav narode i pozivajte ljude da se prebrojimo, jer Milovan zove.